god bude i jedno bošnjačko dijete pored Rine, imamo i domovinu Bosnu i Hercegovinu. Nemojte, braću, da dozvolimo da nam se dešava što se prije dešavalo, pomjeranja, Šabac, Loznica i tako dalje, da ne nabraja. Četnici imaju svoj program i oni od toga ne odustaju. Njiha je sad pogodilo. Ja nemam straha i nikad ga nisam imao, ja samo bojim Allaha Dželešanuhu. Nikoga više se ne bojim. Meni je čast i zadovoljstvo što sam ovdje. Hvala ti Allahu što si mi omogućio da sam ovdje s mojom porodicom. Srbima je krivo. Ne plašim se ja njihovi politike ni ničega. Oni pričaju, prepali su oni narod, ja znam, teško je ovdje mom narodu. Kod mene se dešava, već me dolaze i pitaju, narod napušta. Šta je ovo hadžija? Jer znam, razumijem, teško mi je odgovoriti majki koja je izgubila 2-3 sina, muža. Zna šta je doživjela, ali reko, Allah je s nama. I naša, reko, dobra vraća u našoj domovini. Nemojte se plašiti. Četnicima je krivo samo što je donesen zakon da ne smiju da negiraju genocid. Znajte, samo je to problem. Izlagali su svoju djecu, ovo javno kažem, svoj narod, politički, istorija i njihova, sva osnova zasnovana na lažima. Lažu svoj narod. Izlagali. Allah daje vremenski, sve će doći, pravda će pobijeti. Neko će je dočekati. Nadam se makar da je moj Amer i njegove generacije dočekaju.